Ako poredi Makedoniju i grad u Srbiji, u Makedoniji smo jako popularni, a grad u Srbiji, ja mislim da na prvom mestu Užice, stvarno su nam super nastupi i super atmosfera, publika nas definitivno voli i definitivno nam je želja da negde u Užicu prvi veći koncert napravimo tamo u hali.